u toku je mrest riba, odnosno počeo je, kreće sa 1. majom. E sad sve dani to zavise i od temperature i od nivoa vode, temperature i vazduha i same vode. Tako da ono što je do nas, ribarska, ribočuvarska služba konstantno prati to, postavlja table obaveštenja o početku mresta i permanentno je na terenu od 1. maja. Ali najznačajniji u celoj toj fazi je taj nivo vode u Zavijskom jezeru, jer su ribe dosta osetljive. Sa mrestom je počelo oko 11. maja i imali smo kontakta sa hidroelektranom Pirot, ogrankom, to jest hidroelektranom Đer, ogranak Pirot, tako da smo ih obavestili redovnim putem da je period mresta. Međutim, došlo je do oscilacije u nivou vode, gde smo ih naknadno opet obavestili da je u toku mrest i jeste tu papirologija, obaveštavanje, oni imaju svoju dinamiku, to ide, jel te, ne samo preko ogranka hidroelektrane Pirot, već sve ide i do samog Đerdapa. I da kažem da se u toj dokumentaciji malo kasni kod prenosa, međutim, postignut je dogovor da u buduće komunikacije budu uspešnija, usmena, nakon toga sa zapisnicima, i dobili smo od njih obećanje da će uslišiti, jel te, naše molbe oko nivoa same vodokumulacije u momentu mresta. Šta to znači? To znači da budemo onako žustri, da kada obavestimo da je upravo krenuo mrest, jer kažem, priroda stoji, priroda stvari. Bukvalno treba da se sklope sve kockice da to krene i zato smo prisutni na terenu. Dogovor je da će izaći u susret da u momentu kada budemo javili da je to krenulo, da se ta voda na tih 2-3 dana stabilizuje. E, sad, šta je tu problematika? Ne treba da bude ni prevelik dotok, a ne treba ni da bude premali dotok. Dakle, treba se održati taj nivo u tom periodu da bude upravo na onom nivou kad si desio mrest. Ne sme se ni previše pustiti te vode, dođe do hladne vode do same ikre, a jel te, ne sme se ni ispustiti da ostane na suvo. Tako da se nadamo da će ostati taj dogovor dosledan i da ćemo i ispuniti o naše aktivnosti na terenu. Očekujemo, sad je hladan period, počelo se sa mrestom riba pa se prekinulo, što je, eto, dobro da će se nastaviti, i očekujemo sa prvim lepim danima kada prođe kiša da se nastavi sa redovnim mrešćem riba na Zavijskom jezeru i da se to sprovede onako kako treba. Dobro, Darko, ja te razumem potpuno, poslovna saradnja, da. Vi ste državna kuća, oni su državna kuća, tu mora postoje dogovori, međutim nismo od juče. Nije mrest prvi put počeo 15. maja ove godine. Hidroelektrana radi godinama. Moram prenesem ogorčenje ribolovaca. Na jednom klipu se vidi sve to dobro. Tako da, ne bih da sad ispadne da mi kao hidroelektranu kritikujemo stalno, apsolutno ne, navijamo za sve što je dobro. Ali, zar je moguće da treba pismima da se podsjećate, e, ljudi, mrest... Dobro, komunikacija, poslovna korespondencija je od uvek bila takva da... Vi pišete hidroelektrani, oni šalju Đerdapu, pa Đerdap ovde. Komunikacija je uvek bila da se svakako ide pismeno i uspravno. Mislim, zbog ozbiljnosti stvari da se... svakako, malo je stvar da kažem, jeste to period mrešćenja, ali ono je bitno koji je tačno dan u pitanju. Dakle, niti se, i ja shvatam da se ne može održavati u celom jednom periodu od meseca i po dana koliko se predviđa da će biti mrest neki nivo, i shvatam da to jeste zaista teško, pogotovo što shvatam da sigurno i u svakoj ustanovi državnoj postoji neki režim rada. Tako da ono što je najbitnije je da je dogovor postignut, da će mresta, da mrest ribe tek očekujemo i da se nadamo da će to biti do kraja ispoštovano, svakako usmenim, naravno zapisnicima. I ono, takođe smo angažovali Prirodno-matematički fakultet u Kragujevcu da učestvuje na jednom monitoringu redovnom od
kraja ove nedelje, odnosno početku sledeće nedelje.